Gospodine Krstiću, s obzirom da je školska godina završena nedavno, pretpostavljam da imate i neke utiske kada je ova generacija u pitanju. I volela bih da krenemo od toga, da negde napravite osvrt kakve su vam generacije izlazile prethodnih godina i evo ove, u čemu se one razlikuju, da li se išta menjalo u pristupu, u načinu rada, u njihovim ambicijama sa kojima su izlazili iz ove škole, da napravimo osvrt eto na generacije. Naravno, nastavna godina se završava u petak 21. juna, školska godina se završava 31. 8. Svaka generacija ima neko svoje obeležje, da tako kažem. Ono što je zajedničko svim našim generacijama, svim našim učenicima, pardon, prethodnih generacija, je da se radi o izuzetnim učenicima. Sa uspehom završavaju gimnaziju, ali što je još bitnije, sa uspehom upisuju željene fakultete i ogromna većina od njih se nakon prijemnih ispita nalazi u vrhu listi na određenim fakultetima, odnosno univerzitetima, što dokazuju i pisma sa tih fakulteta koje nam redovno stižu posle prijemnih ispita. To je zajedničko svim našim učenicima, je to što se takmiče iz svih oblasti i što zaista uspevamo da formiramo svestrane ličnosti, da budu zaista spremni za život, pardon. A što se nekih specifičnosti tiče, ova generacija je imala tu sreću, da tako kažem, da tu bude i Aleksa Stefanović, koji je bio pokretač mnogih aktivnosti, počeo od festivala nauke, uključio se u Čaroliju jezika. On je animirao u stvari svoje drugove i drugarice. Vrlo brzo su oni prihvatili sve te njegove ideje, što je normalno, tako kažem, mnogo lakše usvajaju neke ideje od svojih vršnjaka nego od nas. Sa zadovoljstvom su se deca angažovala u mnogim akcijama. Imali su i puno humanitarnih akcija, prikupljanja voća, povrća, slatkiša za narodnu kuhinju itd. itd. Dakle, to su neke specifičnosti na osnovu kojih bi se možda izdvojila ova generacija. Eto, rekli ste i sami da se svaka generacija razlikuje i da nastojite da ih pratite u svakom smislu. Koliko se škola menja iz godine u godinu? Da li se menja nešto u pristupu učenicima? Opremljenost svakako je evidentna, nastojite i da renovirate školu, o tome ćemo nešto kasnije, ali eto, što se menja u tom pristupu, u doživotnom učenju i usavršavanju kolektiva, u tim nekim inovacijama u nastavi? Puno toga, moramo da budemo u korak sa vremenom. Zakonska regulativa se takođe menja. Učenici imaju, da kažem, sve veća prava. Na svu sreću mi nemamo nekih problema većih, s obzirom na to da zaista najbolja deca iz čitavog okruga su učenici ove škole i nemamo problema sa disciplinom, sa izostajanjem i sa nečim sličnim, gde njih zakon štiti, ako tako smijem da kažem. Pristup se naravno menja. Za razliku od prethodnih generacija, oni imaju pristup informacijama, dostupnijim je sve ono što ih interesuje, pre svega na internetu. Sa druge strane, to je dobra strana da oni mogu da zadovolje neke svoje interesovanja, da šire znanja iz pojedinih oblasti. Sa druge strane, nije dobro to što, ali to generalno kod generacije čitave, nedostatak pažnje. Prosto nisu spremni na održavanje koncentracije tokom nekog dužeg perioda. Oni su navikli sad da uzmu, ne znam, daljinac, menjaju kanale, mogu da pronađu šta god žele. U naše vreme, odnosno kad su mi bili mlađi, crtani film je bio jednom dnevno, čekali smo ga u 7:15. Sad crtane filmove, doduše naši učenici ne gledaju crtane filmove, ali neki program koji njih interesuje im je dostupan 24 sata, pa gledaju malo to 10 minuta, pa onda malo igraju igricu, pa onda malo idu na Facebook kad im dosadi i oni sami upravljaju svim tim, kažem, uzme daljinski i menja ono što mu se ne dopada. Otprilike smo mi
u situaciji, na času, odnosno dovodimo se u takvu situaciju. Moramo da budemo interesantni, da okupiramo njihovu pažnju, jer ako on prati nastavu nekih 5 do 10 minuta, pa mu bude dosadno, onda će on već da nađe neki način da, da se zabavi, da tako kažem, i da, da potroši svoje vreme. Tu je teret profesorima, da kažem, i, i s te strane profesor stalno mora da se trudi da, da pronalazi neke načine, metode da, da što lakše, brže prinese znanje učenici. Kada su uslovi rada i opremljenost u pitanju, jeste li zadovoljni, da li gimnazija uspeva da odgovori na sve potrebe nastave, učenika, tih nekih savremenih tendencija? Svakako. Svake godine unazad mi poboljšavamo i kupujemo nova nastavna sredstva. Ove školske godine smo nabavili preko 30 računara, 10 računara zahvaljujući gradskoj upravi Pirot, 10 računara smo dobili od Ministarstva prosvete u cilju digitalizacije i 10 računara smo dobili od Naftne industrije Srbije. To nije malo, s obzirom na to da mi imamo nekih 15 učionica, ali sa druge strane imamo i ono odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, tako da smo uglavnom te nove računare, tim novim računarima smo opremili upravo te učionice gdje se odvija nastava iz tih stručnih predmeta. S obzirom na to da, da je u pitanju predupisna groznica i da mnogi učenici i mnogi roditelji još uvijek nisu doneli odluku, iskoristio bih priliku da, da ih pozovem, da tako kažem, da, da slobodno kao prvu želju upišu gimnaziju Pirot, naravno pod uslovom ako im je stalo da se njihova deca pripreme što bolje za fakultet. Ono što razlikuje našu školu od stručnih škola je to što tokom 4 godine školovanja oni imaju iste predmete koje su imali i u osnovnoj školi. Znači nekih velikih lomova, prelaza nema. Izučavat će uglavnom znači one opšte obrazovne predmete. Samim tim će imati još 4 godine na raspolaganju da donesu odluku o izboru zanimanja, što je jako bitno s obzirom na to da, da veći deo svog vremena i veći deo života u stvari provedemo na poslu. Tu ne bi trebalo da se desi greška. Iz tih razloga preporučujem da upišu gimnaziju u Pirot, posebno ako se ima u vidu i nacionalna strategija, već će zaživeti i taj oblik mature i, i nacionalna strategija po kojoj će uglavnom gimnazijalci biti usmereni ka studiranju, a što se tiče srednjih stručnih škola, one će biti usmerene ka kasnijem zapošljavanju. Naravno, i srednjih stručnih škola će moći da upišu određene fakultete, čak i sve fakultete, s tom razlikom što ako bi neko iz, iz neke, ne znam, mašinske škole htio da upiše biologiju, on će pored mature morati da polaže i program, gimnazijski program za sve 4 godine iz biologije. Dakle, neka dobro razmisle, puno se radi, u početku je, je to deci možda malo i teško, pa razmišljaju bolje da sam upisao drugu školu i tako dalje, nisam trebao da dođem u gimnaziju, ali vrlo brzo vide koliko dobrobiti ima ili benefita za njih i, i mislim da tu nema greške. Posebno što imamo i ovo informatičko odjeljenje, ako je nekom do zapošljavanja, može da počne da radi i odmah posle srednje škole, a naravno može i da, da studira bilo koji fakultet, kažem, i da sa tog informatičkog smera učestvuje u digitalizaciji, ne znam, poljoprivrede ili medicine, energetike itd. itd. Dakle, svi oni koji bi da, da, da steknu što bolju osnovu za, za dalji život, za studiranje pre svega, bi trebalo da upišu gimnaziju. Naši rezultati pokazuju svih godina unazad da preko 98% naših učenika upisuje željene fakultete i ogroman procenat njih završava. Pričamo i o
renoviranju škole, da li bismo išta mogli da kažemo da nas očekuje u ovoj godini? Kada su tako veliki poslovi u pitanju, ima sve to svoju proceduru i jedan svoj sled događaja na koje mi, koliko god htjeli, ne možemo da utičemo. Ali eto da ponovimo kakav je plan kada je renoviranje gimnazije Pirot u pitanju i dokle se stiglo sa tim procesom? Kompletna dokumentacija je gotova. Dakle, glavni projekat naravno sadrži puno manjih projekata. Svi oni su objedinjeni i poslati su Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima na uvid, na proveru i očekujemo povratnu informaciju. Kao što rekao ste, ogroman je posao. Treba zaista voditi računa o svakoj sitnici. Treba sve to nasinhronizovati. Pa ja se nadam da će ove godine se sprovesti postupak javnih nabavki. Ta rekonstrukcija bi podrazumevala naravno i naše seljenje, odnosno morali bismo nastavu negdje drugdje da odvijamo. Nastava da se odvija na nekom drugom mjestu, nekoj drugoj školi. Tako da još uvijek nemamo tu nešto načisto. Kada započeti, šta je pametno, da li da se čeka neki raspust, što bi u suštini bilo i najprirodnije, da radovi krenu tokom nekog raspusta. Otprilike planirano je da radovi traju nekih 300 dana, 300 dana, odnosno čitavu jednu godinu. Dobro, jeste li spremni na to? Pa, iščekujemo, svi smo nestrpljivi, da tako kažem, svi smo nestrpljivi jer nikad nije rađena takva rekonstrukcija ovog zdanja, nikada nije to sve rađeno. Imali smo naravno i članovi kolektiva su se uključivali prilikom izrade dokumentacije sa svojim nekim potrebama. Mora naravno da se sačuva duh, mora da se sačuva arhitektura, s obzirom na to da je zgrada pod zaštitom države, da je spomenik kulture. I kad se sve to uklopi, mislim da ćemo imati jednu novu, staru gimnaziju. Kada je plan upisa u pitanju, malo čas ste pomenuli zašto je dobro da učenici, eto, koji se možda nisu odlučili šta će da upišu, zašto da upišu u gimnaziju. Ali da kažemo kakav je plan upisa kod vas? Hoćete li upisati isti broj đaka? Šta je ministarstvo odlučilo po tom pitanju i bliži nam se upis? Za školsku 2019-2020 je planirano da gimnazija upiše dva odeljenja društveno-jezičnog smera, 60 učenika, jedno odeljenje prirodno-matematičkog smera, 30 učenika, jedno odeljenje prirodno-matematičkog smera koje sluša deo nastave na francuskom jeziku, takođe 30 učenika, i jedno odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Sva specijalizovana odeljenja imaju 20 učenika, tako da je planom upisa i ovde planiran taj broj. Prijemni ispit je gotov. Za specijalizovano odeljenje za bilingualno i za informatičare je bio negde u maju. 25 njih je položilo prijemni ispit za bilingualno odeljenje i 14 za informatičko odeljenje. Ja se nadam da ćemo mi upisati, siguran sam prosto da ćemo upisati odeljenja, jer smo prethodne godine, recimo, u bilingualnom odeljenju imali po 18 učenika, minimum je 15 za obično odeljenje, klasično, koji imaju 30 učenika, a ovo drugo informatičko odeljenje, znači tu je kvota 20, tako da je 14 učenika sasvim dovoljno za formiranje odeljenja, te s te strane nema bojazni. Čini mi se na osnovu onoga i na osnovu onog broja učenika koji su dolazili na pripremnu nastavu da raste interesovanje za društveno-jezički smer koji je nekoliko godina unazad bilo palo. Mi smo upisivali naravno svih 60 učenika, ali čini mi se da je sad malo veće interesovanje za društveno-jezički smer. Juče je bilo, čini mi se, u medijima sad da je, recimo, filozofski fakultet, recimo, u Nišu trenutno najpopularniji. Možda je to neki sad trend,
menja se naravno iz godine u godinu, pri čemu je veliko interesovanje naravno i za informatiku. Tako da, da mislim da nećemo imati, nikad nismo imali problema do sada sa upisom. Naprotiv, imamo čak nekoliko odeljenja gde smo morali da tražimo saglasnost Ministarstva prosvete sa preko 30 učenika. S obzirom da ste već određen broj godina na čelu gimnazije Pirot i sada smo pomenuli smerove koji se upisuju ovde, po tom pitanju se ništa ne menja, ali da li mislite da bi možda trebalo u nastavno-obrazovnom smislu menjati smerove koji se godinama ne menjaju? Menjaju se učenici, to je činjenica, i menja se pristup. Vi nastojite da modernizujete i nastavu, da se profesori stalno usavršavaju, ali šta mislite, da li bi možda u nekom smislu trebalo nešto da se menja kod tih smerova i da možda to prizove buduće generacije da mu postoji još veće interesovanje za gimnaziju? Mislim da smerove ne treba menjati. Gimnazija je takva škola opšteg tipa, opšteobrazovna ustanova, smerove ne bi trebalo dirati, ali u toku je reforma gimnazija. Prvi razred je već reformisan i radi po novom programu. Od septembra će se po novom programu raditi i za drugi razred. Upravo sa tim ciljem naši profesori su svakog vikenda na obukama iz svih oblasti koje se održavaju u regionalnom centru u Nišu. I menja se dakle program, odnosno fond, struktura časova u skladu sa vremenom. Znači, smanjuje se, recimo, u društveno-jezičkom smeru će se smanjiti fond časova nekih prirodnih nauka, dodaće se po neki čas iz društvenih nauka, a sa druge strane imamo i obrazovne pakete, to imamo za prvi razred, a rekao po septembra će to imati i drugi razred. Učenici, postoji 6 obrazovnih paketa, škola je obavezna da učenicima ponudi 4, a učenik mora da odabere 2. Tu ima, da tako kažem, za svakog po nešto, odnosno svako može sebe da nađe. Mi smo na osnovu anketiranja učenika videli da je najveće interesovanje za pakete koji se zovu jezik i komunikacija, zdravlje i sport, umetnost i dizajn i primenjene nauke. Taj paket primenjene nauke obuhvata fiziku, hemiju, biologiju, znači ima i za prirodnjake, imamo i smer jezik i komunikacije koji je, nego paket koji je vrlo popularan, zdravlje i sport takođe. Tu su uključeni osim profesora fizičkog vaspitanja i profesori biologije i naravno umetnost i dizajn, s obzirom na to da mi školujemo svestrane ličnosti. Najveće interesovanje je upravo za te pakete obrazovne, tako da smo mi i ove školske godine, a i od septembra ćemo imati te izborne pakete. Znači, to su te neke stvari koje se malo menjaju, prilagođavaju, ide se više na praksu, odnosno na primjenu znanja, na mogućnost da ono što učenici nauče i primenjuju i koriste u svakodnevnom životu. Tako da smatram da smerove ne bi trebalo menjati. Nekoliko gimnazija, mislim nekih 5 ili 6, je od ove školske godine, odnosno od septembra 2019. će upisati odeljenja, specijalizovano odeljenje za biologiju i hemiju. Koliko sam ja pratio, tu je veliko interesovanje. Možda u tom smislu takođe dodati nešto s obzirom na razvoj medicine, farmacije i tako dalje. Puno naših učenika je inače zainteresovano za to. Pa u tom smislu možda da, treba obogatiti i proširiti ponudu, ali gimnazija treba da ostane gimnazija. I na kraju, s obzirom da ste vi ujedno i predsednik aktiva direktora srednjih škola, najteže pitanje ostavljamo za kraj, a to su tehnološki viškovi. Kakva će situacija biti ove godine? Možda je rano da o tome govorimo, s obzirom da se tu negde u avgustu, pre septembra, pre početka školske godine, iskristališe najbolje.
ali kakva je vaša procena? Hoće li biti problema u vašoj školi i u drugim srednjim školama? I da li mogu naravno da se reše? Kao što rekao ste rano govoriti o tome, čistu situaciju, jasnu situaciju ćemo imati nakon upisa. Upis je, čini mi se, 8. i 9. jula, upis u prvi razred. Nakon toga ćemo vidjeti koja škola je koliko upisala učenika, koliko odjeljenja. Na osnovu toga ćemo mi znati naše potrebe za septembar i eventualno tehnološke viškove. Tradicionalno, da tako kažem, mi imamo sastanak aktiva direktora odmah nakon upisa i tokom augusta rešavamo sve te probleme na nivou okruga. Dakle, imamo sastavke direktori svih osnovnih i srednjih škola sa teritorije okruga. Gledamo naravno da se tehnološki višak iz Pirota zbrine, ako smijem tu reći za upotrebe, u Pirotu, da se nađu negdje časovi. Moja pretpostavka je da neće biti tehnoloških viškova. I ako bude, to će biti u nekoj minimalnoj meri, odnosno možda za nekih 10% norme, 20% norme, znači u pitanju je čas, dva, tri. A to u principu može znači da se pokrije, da se nađe u nekoj drugoj školi ili časovima eventualno građanskog vaspitanja, ako je profesor naravno prošao obuku. Broj djece se smanjuje, to je evidentno, ali smo onaj najteži period, čini mi se, pregurali pre nekoliko godina, kada je bilo u svim školama puno tehnoloških viškova. Sada se nekako ta situacija malo ustalila, mada, kao što rekao, rano govoriti o tome, možemo o tome govoriti i posle upisa.